U ovom videu ću raditi jedan prilično jednostavan zadatak, ali izuzetno važan zato što ćemo pokriti, pa po mom mišljenju, dve metode koje su zaista važne za rad, kao i sve ostalo što je bilo važno, ali ove dve su same po sebi izuzetno važne. Šta ćemo da napravimo? Evo, možda će izgledati smešno, ali zaista se dosta toga nauči. Napravit ćemo jedan prozor, napravit ćemo dva dugmeta, recimo ovako. Prvo dugme, kada pritisnem, neka se zove otvori. Recimo, kada kliknem na to dugme, želim da mi se otvori novi prozor koji će pokazati moje ime i prezime. Kada pritisnem, i to je to, kada pritisnem na dugme zatvori, ja ću da ugasim ovaj moj glavni program. Otvori i otvara novi prozor, zatvori i zatvara ceo program. Hajde da krenemo da radimo. Napravite folder za osmi video. Ja sam to već uradio. I ako nemate pokrenuto, samo pokrenite ajde. Novi file. I krećemo redno sa pucanjem. Iz biblioteke tkinter pozvaćemo sve. Napravit ćemo novi objekat koji se odnosi na glavni prozor. Tk, pošto sad radimo i drugi prozor, pa ćete vidjeti kako se to definiše. I reći ćemo da u svakom trenutku želimo da moj program bude aktivan, kako bi eto mogao program da radi, to je negdje suština. Sačuvajte ovaj kod u folderu za osmi video, to je opet zadatak 1, svaki ću zadati zadatak 1. Ali jasno što radim. Dobro. I sad, kada pokrenem program, to je to, imamo prazno polje, ne dešava se ništa. Hajde da napravimo dva dugmeta. Ako pogledamo konkretnu strukturu, imat ćemo samo jedan red, i to je njegov broj je 0, naravno. I ako posmatramo kolone, imamo dve kolone, to su 0 i 1. Jednostavno, dakle ništa specijalno komplikovano, samo je potrebno da tačno pozicioniramo dugmiće kako želimo. Napravit ćemo prvo dugme, koje se zove otvori. Dugme pravimo pomoću klase Math. Gde se nalazi to dugme? Nalazi se u glavnom prozoru. Šta piše, koji tekst će stajati? Pa stajaće tekst otvori. Recimo, otvori i zatvori. Da, dva dugmeta koja će biti otvori i zatvori. Odlično. Sada želimo da pozicioniramo ovo dugme, tako da ću pozvati klasu Grid. I u kom redu se nalazi moj podatak? Pa nalazi se u redu broj 0. U kojoj koloni se nalazi? Nalazi se u koloni 0. To je u redu. Napravili smo dugme, još uvek nismo dodali komandu, ali to ćemo malo kasnije dodati. Sada treba da definišemo dugme za tvor. Ja ću ovo da kopiram. Vi možete polako sami da pišete. Dakle, tamo gdje je otvori, stavit ću zatvori. I ovdje zatvori.grid. Umjesto ovog teksta stavit ćemo zatvori. I u kom redu se nalazi? Nalazi se u nultom redu. U kojoj koloni? Nalazi se u koloni broj 1. To je u redu. Ako pokrenem ovaj program, evo, dugme otvori, dugme zatvori. Kada kliknem na ove dugmiće, ne dešava se ništa. Dobro. Hajde sada da definišemo da se nešto dešava. Dakle, ovaj nam deo više ne treba, definisali smo izgled, sada želimo samo da napravimo novi prozor ukoliko kliknem na dugme otvori. Definisat ćemo novu funkciju koja se zove otvori prozor. I kada, dakle, kliknemo na dugme otvori, želim da mi se aktivira ova funkcija koja će otvoriti novi prozor i u kojem će stajati tekst, recimo ime i prezime. Kako definišemo novi, odnosno sekundarni prozor? Primarni prozor je ovo što smo mi nazvali glavni prozor. Sekundarni prozor je neki drugi prozor koji je glavni. Da bismo to mogli da uradimo, neophodno je da napravimo novu promenu, recimo neka se zove novi prozor, ili samo prozor, kako god vi želite, i pozivate klasu koja se zove top level. TK služi za pravljenje glavnog programa, glavni prozor. Top level služi za pravljenje nekih sekundarnih, totalno neki novi prozor se pravi pomoću ovog top level.
i mi smo na ovaj način definisali novi prostor. Hajde da vidimo samo šta će se desiti ako ovako pokrenemo. Da bismo mogli da aktiviramo, to jest da napravimo novi prozor, neophodno je samo da položimo funkciju sa dugmetom otvori. Stavit ćemo opciju command i stavit ćemo naziv funkcije, to je otvori bez zagrada, obratite pažnju. Kada kliknem na otvori, pojavit će se novi prozor. Idem na X, to je to. Kliknem otvori, to je to. Kada kliknem na zatvori, ne dešava se ništa, ali hajde samo da se vratimo na ovaj prozor, nismo stavili ime i prezime, to želimo. Vraćam se nazad u ovu funkciju gde sam ja definisao taj novi prozor i samo ću da napravim label koji će sadržati moje ime i prezime. Napravit ću promenljivo ime i prezime i tekst pravimo u imaću klase label. Gde se nalazi moj tekst, odnosno gde ću ga staviti, u koji prozor, pa stavit ću ga u novi prozor. Ovoga puta ne pišem root, pošto se neće nalaziti u rootu, nego u novom prozoru. Šta će pisati u tom labelu? Pisat će moje ime i prezime. To je standardna priča, samo smo izmenili ovaj deo gde se nalazi label. Dakle, nije više u rootu, nego u tom novom prozoru. Ime i prezime, kako se ja ne bih maltretirao oko pozicioniranja pomoću grid sistema, ja ću da dodam pomoću pack. To je nešto što smo radili na početku ovih video lekcija. Hajde da vidimo šta će se desiti. Idemo na otvori. Piše moje ime i prezime. Ponovo piše. Kada kliknem na zatvori, ne dešava se apsolutno ništa. I to je sasvim u redu. Važno da je ovaj deo oko novog prozora jasan i da smo to sve pojasnili. Sada idemo na pravljanje funkcije koja mi je omogućila zatvaranje programa, odnosno zatvaranje glavnog prozora. Kako ćemo to da uradimo? Napravit ćemo funkciju koja se zove zatvori prozor. Ili bolje zatvori, objasnit ću vam kasnije zbog sledećeg videa koji su zatvorišni. Samo zatvori. Kada kliknem na dugme zatvori, a u stvari ne mogu, samo molim vas obratite pažnju. Ako sam ja nazvao promenljivo zatvori, vrlo je pogrešno da i funkciju nazovete isto. Morate da nazovete drugačije. Zato ćemo ipak staviti na zatvori prozor. Ipak. Znači, samo sam izmenio naziv, jer ne sme da se poklapa naziv funkcije sa nazivom promenljive, pošto Python u tom slučaju neće znati šta da radi. Ja želim da zatvorim glavni prozor. Želim da ga uništim. Ne, želim da ga nema, tako. Kako ću to da uradim? Pozvaću promenljivu u kojoj se nalazimo glavni prozor i pozvaću metodu koja se zove destroy. Uništim. Želim da uništim prozor. Pomoću ove metode destroy ja mogu da obrišem i dugme, ja mogu da obrišem i label, ja mogu da obrišem i entry, jednostavno mogu da uklonim bilo koji element koji sam napravio pomoću neke klase stacka int. U ovom slučaju ja ću da zatvorim, da uništim glavni prozor i na taj način ja u stvari zatvaram moj program. Kada kliknem na dugme zatvori, mora da se pokrene ova funkcija koja će da uništi glavni prozor. Samo ću da povežem funkciju i ovo dugme, i stavit ćemo zatvori. Dakle, pišem zatvori prozor, pišem naziv funkcije bez ovih zagrada. To je vrlo važno, ponavljam, zbog sledećih videa. To ovako izgleda. Ako pokrenem program, otvori, otvara mi se taj novi dodatni prozor. Ako kliknem na zatvori, zatvara mi se program. Ja, znači, ako želim da ugasim program, dovoljno je samo da pozovem destroy za ovaj root koji predstavlja glavni prozor. I to sam želeo da vam objasnim u ovom videu. Kako da napravite novi, to radite pomoću klase top level, i kako da zatvorite prozor ili da uništite bilo koji drugi element, to radite pomoću destroy. U redu. Ovdje ćemo da završimo i prelazimo na naredni video koji se nadovezuje na ovaj zadatak, tako da ćemo i ovo da kopiramo u naredni fajl koji radimo u narednom videu. Tako da za par sekundi se vidimo u narednom videu.